blagosloveno nebo što u njemu nije bila moja glava. Živela sam u neopisivoj raskoši u kraljevskom dvorcu mog nezaboravnog oca Tinakrija Mudrog i neutešnog brata njegovog. Da. Budite u pripravnosti. Despota, može? Drzo glavnu zavisu. Izvolite za početak predstave na velikoj sceni. Ide. Akcija. Samo plašim se, gospodar, da li je on dovoljno jak? Ja sam ujutru rekla, Skipe, ili prestaj da voliš moga muža, ili mi reci neka ti to dopusti. Rođen sam 1921. Da, star sam. Ja ću se istuširam i namirišem. Bravo, uzbuđen sam. Kažem, ja sam i onako bio u odlasku. Mene čekaju moji klijenti, morate mi ispričati. Dakle, Laura, večeras ja sam na večeru u Grandu, a sutra točno u 5, ja sam ovdje. Ali ja sam doživjela i mnogo veće događaje. Moje premijere. Medius. Medius, ja. Ovdje. Ta cela scena je vrlo, vrlo nekako, ili je to možda moj subjektivni utisak, prijateljska. Prvo, akustika je odlična i gledalište je odlično postavljeno i moguće je igrati komade u kojima dominira mikrogluma, znači nešto što je slično onome što se dešava ispred kamere. U velikim pozorištima, kao što je Narodno ili Jugoslovensko-dramsko, ova nova zgrada, vi morate da vičete, morate da savlađujete ogromnu razdaljinu i morate da teatralizujete svoj istup kao glumac. A ovde je sve to skoro kamerno, a opet je prava scena, veliko pozorište, tako da je nekako za moje tekstove i za moje komade, ja sam ipak filmski reditelj, je ona bila nekako valjda najprikladnija. Goran Marković se igra na sceni Rade Marković. Da, to je lepo baš, mislim. Moj otac je i moja majka su stvarno uložili jedan ogroman deo svog života ovde. To je fraza kad se ovako kaže ili delo je banalno. Ali ja se sećam koliko su oni verovali, koliko su verovali u pozorište, koliko su, naravno, posle je došao pad tih iluzija, oni su otišli iz ovog pozorišta, posle zabrane komada Čekajući Godoa, ta grupa bivših mladih glumaca koji su nosili to pozorište se pokupila i otišla i napravila Atelje 212. Dakle, ta pozorišna magija ili maja se sa jednog mesta premestila na drugo mesto. Tako to biva, znate. Vrlo je čudno kako ljudi, kako se rađaju ta pozorišta i ljudi u njima doživljavaju taj impuls, neki magični impuls pozorišne čarolije i kako to jednog trenutka nestane. Ja sam nekako to posmatrao sa strane i naravno nisam sve razumeo, ali ipak je nešto ostalo od svega toga u meni i zato mi je milo što se scena zove, mislim, to je formalnost kako se koja scena zove, ali nekako ipak ostalo to što je moj otac i što je moja majka, što su oni ostavili tu na toj sceni. Ostavili su ipak nešto, deo sebe. Karolina Riječka. To je stvarno jedna od mojih najomiljenih uloga. Tečno se da za vreme, recimo, tog jednog trećeg čina
da se ja napijem, kao počnem da pričam neke stvari, ovako nekontrolisano, to su uvek dolazili. Ceo tehnički ansambl se sa strane skupljao i došli su uvek da gledaju to pijano. Bilo je lepo, zabavno. Blagi Bože, kakovi su ovo ljudi? Ja nemam namerenije nikakvo ostraženija činiti. Mi smo znači primljeni celena generacija 96. 97. godine, nas mladih glumaca i praktično po 3-4 premijere smo imali u toku sezone. Definitivna ljubav je nastala posle premijere, odnosno u toku rada na predstavi Arsenik i stare čipke sa neverovatnom ekipom kolega. Gde sam naravno upoznao i svoju buduću suprugu u toj istoj predstavi. Tako da da sam recimo Beogradsko dramsko sam uvek voleo kao pozorište. Voleo sam razne predstave u drugim pozorištima, ali kao pozorište pravo Beogradsko dramsko mi je bila prva ljubav i ostala do dana današnjeg. Ti si se potpisao kao naš najbliži rođak. Ja sam, naravno. Pa molim te, mi nismo želeli da ti ikad to saznaš, ali sad si već odrastao čovjek. A znate, dame, tamo u Srećnoj dolini naši odnosi moraju da budu mnogo zvaničniji, znate? Pravo da vam kažem, kad smo ušli u probnu salu da prvi put čitamo taj komad, to je već bila velika trema i veliko uzbuđenje. Bilo je divno, bilo je neverovatno. Znate, Tanja i Olivera su napravili ovo pozorište svojim rukama, ašovima i lopatama su sređivali ovu zgradu i sve ovo okolo i sada ti kao neka nova mlada generacija dolaziš i zajedno sa njima igraš jednu od prvih predstava, fantastičan osjećaj. Bilo je tu raznih autoriteta, poput Miodraga Petrovića Čkalje, ja se sećam, danas je to nezamislivo, znate, kad uđe kolega glumac da ceo klub, ceo bife ustane na noge. Tresle noge, nisu se tresli kad je čovjek mlad, njemu se ne tresu noge ni pred kim. Čak i u ono vreme kada se poštovao autoritet i nečiji rad. Ali sam jako cenio i poštovao mišljenje, ne znam, Predraga Lakovića, Đuze Stojkovića. I strašno mi je žao što iz svoje neke ludosti ili stice okolnosti nisam više radio sa njima, jer od njih se na jedan fin i neprimetan način, ako čovjek hoće, može mnogo naučiti. Amanda, nastavi, molim te, ti u mnogome sve olakšavaš. Ja vas molim da mi se ne obraćate. Ovo je fantastično, zaista. Šta više, molim vas da mi se više u životu ne obraćate. A ja ću živjeti sve da se uzdignem iznad te situacije. Znate, ja sam tako vaspitana da verujem da je za muškarca nedostojno da udari ženu. Ne, to je jako loša tradicija. Znate, neke žene trebalo bi redovno udarati kao u gong. Vi ste jedan preispoljan čovek iz sileđa. A vi ste jedna mrzovoljna, nevaspitana murdaruša. Murdaruša? Da, murdaruša, murdaruša. Zaveži! A ti gledaj svoja posla, jesi čuo? Ovo jeste moja pozorišna kuća i nekako je to od početka. Ja sam studirala u Novom Sadu i tamo sam počela da igram. Radila sam sa jako dobrim rediteljima i dosta sam radila u SNP, u Srpskom narodnom pozorištu, ali onda sam dobila stipendiju vrlo brzo, već na trećoj godini akademije Beogradskog dramskog pozorišta i od tada sam tu. U to vreme kada sam ja primljen je i moj drug sa klase nešto pre mene, Marko Živić. Tu je već bila Milena Pavlović i Milan Čučilović, Dragiša Milojković i tako. A posle su primljeni još neki ljudi iz naše generacije takođe, tako da imamo jednu ekipu koja je dosta dobra. Imala sam par puta neke situacije gde sam mogla da pređem u neko drugo pozorište, Beogradsko, omirisavši atmosferu u tim nekim drugim pozorištima. Shvatila sam da bi nešto sigurno dobila, ali mnogo više izgubila. Ova intima koju sam ja zapravo vaspostavila u ovom svom pozorištu, da kažem, to je nešto što je nenadoknadivo. Dakle, to je nekakva vrsta mira koja zaista glumcu, meni glumcu, sad više neću da pričamo uopšte o glumcu, nego meni Vesni, je davala i snagu i nekako osjećala sam se jako dobro. Ja samo iz tako dobre atmosfere mogu da delujem. Ja drugačije nisam ja do kraja.
E, Joko, zdravo bio, kako je? Raščepi noge tamo, Joko. Ajde, ajde. Ove trunje da makne, da mi ne zapne ona lopta, znam. Pusti se nas komodno, ovako se opusti komodno. Tako, odlično tako, vidiš ti. Ah, kuku mene, primak se, malo, primak se ovo. Skoči, skoči, molim, još malo, Još malo, skoči, skoči, skoči. Eto ga, iz prve si li vidiš? Iz prve si, vidiš? Nema kod mene to, ja. Iz prve. Davno je to bilo. Vuk Bubalo, Radmila Andrić, ja, ljubavna scena između goluba, seljaka i radnice iz drvara, drugarice Dare. U toj jubilarnoj predstavi u publici je i Andrić. Mi igramo predstavu, ali Andrić prosto ne reaguje ozbiljan i gleda predstavu kao da gleda Hamleta. I ja šta ću? Počnem svoju improvizaciju i kažem ovako. Drugarice Dar, ti si radnica, ja sam seljak. Pa ja mislim da ovaj, seljaci, radnici, uzmem onu jednu jabuku i kažem, evo ti Daro, jedna jabuka. Ona kaže, hvala golube. Gledam u Andrića, Andrić je još uvijek ozbiljan. Šta ću? Ja onda opet ponovim celu scenu pa kažem, drugarice Daro, evo ti još jedna jabuka. Ona kaže, jo, hvala golube. Ja vidim Andrić, publika se smeje, aplaudira, Andrić ništa, ozbiljan. I ja šta ću? Počnem da tražim jabuku, kao tražim i kažem, drugarice Daro, ja nema više jabuka. Ona kaže, hvala golube. Aplauz, gledam u Andrića, skida naočare, sa maramicom bliše suzu, radosnicu, braća naočare. Rekao, uspio sam da nasmejem i Andrića. Vraćamo se posle predstave prema Slaviji, ide Branko, Andrić u sredini i ja, i Branko hvali, Andrić hvali Branka, kako je divna ta scena. Kaže, ja kad bi morao da napišem takvu jednu ljubavnu scenu, to bi meni, ja bi se mučio i mučio. Branko posle toga kaže, a što se tiče jabuka, uopšte to ja nisam napisao, to je moj glumac izmislio. A Andrić me pogleda i kaže, ja sam vam već čestitao, zemljače, divno, divna vam je uloga, a sad vam čestitam i kao koautoru Brankovom. Eto, to je nešto što mi je duboko, duboko ostalo u sećanju davnih, davnih godina, pa da kažemo tamo negdje 60 i nekih, ne znam koliko. A, gdje da ga stavim? Stavite ga na stol. Da, na stol? Znači, on voli ponekad da promijeni mjesto. Prvi rad ovde, mislim da je bio dugo putovanje u Evropu, došao tako u neka nestabilna vremena, uvek je neka kriza uprave, kriza novca, kriza ansambla, ali mi smo već navikli da živimo u krizi. I ta predstava je za sve nas bila jedno veliko iznenađenje. Niko od nas nije očekivao tako veliki uspeh. Predstava je krenula sa ogromnim uspehom da se prikazuje i prikazivala se preko 300 puta, mislim, dok svima nije dojadilo i publici i glumcima da to igraju. Ubrzo potom bilo je, mislim, Novo je doba, Siniše Kovačevića, jedna značajna i važna predstava za to vreme. Sećam se briljantnog Danila Lazovića koji je dobio Sterinu nagradu. Za
tu ulogu. Posle toga ide Kaj sad, predstava koja je meni intimno mnogo značila. Možda nama koji smo igrali značila i više nego ljudima koji su je gledali. Jer priča o traumi naših najmlađih, traumi naše dece. I onda dolazi Čeif. Čeif kao jedna od možda najznačajnijih režija u mojoj celoj karijeri. Jer sam eto negde uspeo potpuno ispovedno da uradim jednu predstavu sa sećanjima iz svog detinjstva, sećanjima na Sarajevo i svo to traumatično iskustvo 90-ih, tih ratova koji se i nas duboko tiču, a odnose se na grad Sarajevo i nesreću ratne drame. Aman, jara, bi Stevane, jeste li to ti? Mirko! Dođi! Sino, da napravim brže. Hvala, dobro. Kad je brat ostao živ, on bi već to sve sam riješio. Ajde, djeca, ajde, nemojte to perdili, ajde. Pa ja težim jednostavnosti i jednostavnim vrednostima u teatru. Ja se zalažem za onu vrstu pozorišta u kojem gledalac ima privilegovano mesto. Dakle, izbegavam svaku vrstu eksperimentisanja, izbegavam sve one preokupacije u kojim bi se pozorište bavilo samo sobom. Mislim da pozorište, kako Šekspir reče, jeste i treba da bude ogledalo sveta. I Beogradsko dramsko to jeste u mnogome što je ovde urađeno i bilo. Zatim jedno prijemčivo pozorište. Pozorište, pored svojih umetničkih vrednosti, ima tu jednu protočnost, jednu jednostavnost i prijemčivost u gledanju i doživljaju. Pozorište sa raznovrsnim repertoarskim opredeljenjima, ali mislim da to svakako jeste zajednički imenitelj. To je ta jednostavna, a opet umetnička vrednost koju Beogradsko dramsko pozorište nesumljivo ima i nadam se da će imati u budućim predstavama. Ja sam bila mala kad me je tata dovodio u pozorište da gledam onu generaciju koju su činili Rade Marković, Olivera Marković, Ksenija Jovanović i ta generacija glumaca. I oni su radili predstave Tennessee Williamsa, Artura Millera, dakle jedan potpuno moderni teatar za ondašnje prilike u Beogradu, odnosno u Jugoslaviji. U jugoslovenskom dramskom se negovao jedan klasični stil, a tamo je bio taj moderni stil koji sam ja strašno zavolela, onako kao devojčura, kao dete. I sticam okolnosti sam posle akademije došla kad nas je Bojan doveo u jugoslovensko dramsko. Ali taj način, ta lakoća igranja u Beogradskom dramskom pozorištu, ta bliskost sa partnerom i ta kako bih rekla, jedan ceo sistem koji je meni, mojoj prirodi nekako bio bliži, me je negde doveo vremenom polako u kasnijim godinama da sarađujem sa Beogradskim dramskim i odigla sam nekoliko predstava i nekoliko uloga koje su meni jako dragi i meni su značajne. Ne. Da nisam bila tamo od majčine sahrane, od kad je ona umrla. Ali trebalo je češće da se viđamo, svakako je trebalo češće da se viđamo. Pa u poslednjih, recimo, deceniju, koliko već profesionalno radim ovde, zaista skoro da svaki put kada uđem imam jedno sećanje na rano detinjstvo. Ja sam rođen nekih stotinak metara odavde. Ispred ovog pozorišta sam se igrao kao mlad. Ovde mi je osnovna škola. Ostao sam da živim na istom mestu gde sam i rođen. Jako mi je blizu posao kuće. Ali ono čega se uvek prvo setim jeste prvi put kad me baka vodila u Beogradsko dramsko pozorište pre 30 godina.
I negde još uvek imam taj osjećaj sebe kao jako malog u odnosu na zgradu u koju ulazim i na instituciju u koju ulazim i tog intenzivnog osjećanja radosti. 65 godina Beogradskog dramskog, znači osmeh na lice, nećemo da se ljutimo ni na koga. I šta biste vi rekli, to je bila neka vaša ljubav, a ljubav nekad boli, nekad ne boli? Pa, Beogradsko dramsko puni onoliko godina koliko tačno imam ja. Interesantno za mene je to što sam odrasla nekoliko ulica ispod, išla u osnovnu školu, tako da sam i kao dete ovde dolazila. Bivala nemirna često na tim predstavama, sećam se da se jedna zvala i Andora. I onda, posle toga igrom slučaja, posle prve predstave, a na drugoj godini akademije zvala se Đido, ja sam u ovom pozorištu ostala kao stipendista. U ovom pozorištu sam provela 41 godinu, odavde otišla u penziju, znači kao dete ušla, kao penzionerka izašla. I ono čega se najradije sećam, to je tih glumaca koji su bili ovde i ljudi. Ne zgrade koja je sad neuporedivo lepša, ne ovog trga koji je takođe lepši nego što je bio, sećam se ljudi. Škalje, Duška Jakšića, Radmile Savićević, Žike Milenkovića, Tanje Lukjanove, da vam sad ne nabrajam, sigurno ću nekog da izostavim. I mi smo se mnogo družili. Mi smo ovde ostajali do 5 ujutro sa izvrstom muzikom Branka Belobrka. Igrali smo naravno repertoar kao što je Zona Zamfirova i Slava. Onda ostanu muzičari, trkne se preko puta po burek i druženje. Ne znam da li je danas tako, mislim da nije. A iz kog perioda se sebe najradije sećate? Pa znate kako, ja ne volim sentiment. Sebe se nekako ma ja se sebe uopšte ne rado sećam u bilo kom pogledu, ali ako me pitate, onda su to neke stvari koje sam ovde radila sa Dejanom Mijačem, sa Đuzan Stojljkovićem, sa Paolom Ađelijem, Vidom Ognjenović. Nekako je slava zaobilazila ovo pozorište. Ja imam i svoj imam svoje objašnjenje. Mnoge predstave koje su ovde odigrane, možda zato što je obod grada, znate, Beograd je pun došljaka, pa nekako svi vole da idu u centar, ne znam, Mihajlova, Terazije, tu oko Narodnog, nisu dobile onaj odjek koje je trebalo da imaju. Kažem, sećam se sebe i svog grada, pogotovo što sam ja sa Đuzom mnogo igrala i pored njega pekla zanat. Tako da se meni to dopalo, naravno, najveći moj uspeh je ovde bilo igranje moga teksta koji je izveden preko 90 puta, a zvao se Kuća sa prozora. Kako ćeš s tim koferima? Jovana! Novi Zeland. Novi Zeland. Ja tamo nikad nisam bio. Ta zemlja ne postoji. Važno je da ova zemlja postoji. Jovana otišla, ti pevaš. Šta sad slavimo? Propast! Hoćete da igramo karte? Pa hoću. Hoću. Da ne kradete. Moje da kradem, a vaše da me upatite u krađu. Ja sam uvek vaša žrtva. Ko je čija žrtva, pokazat će vreme. Ja sam na toj sceni debitovao još kad sam završio akademiju predstavom pred Slepim zidom u režiji Aleksandra Ognjanovića. To je bila jedna kamerna, dosta dobro primljena predstava u tom trenutku.
Posle toga sam imao još tri premijere. Sa Slobodanom Stojanovićem sam radio Ćutnje Slobodana Radenika. Zatim tu je bio Moj puč, drama koja je igrana preko 140 puta i koja je bila na Sterinom pozorju, i izvedena je dramatizacija Šale Milana Kundere. Zatim bili su neki tekstovi koje sam prevodio sa stranih jezika, kao Narodni neprijatelj Henrika Ibsena u adaptaciji Millerovo i tako dalje. Šta je najlepše osjećanje koje nosite odavde? Najlepše osjećanje je, kako da kažem, ta prihvaćenost javnosti koju smo, odjedanput smo osvojili javnost i štampu i kritiku i publiku koja je dotle bila okrenula leđa. Zatim, rekao bih, to osjećanje umetničke snage pozorišta, ono se vratilo, ono se tako reći iz mrtvih vratilo i stupilo zaista krupnim koracima na pozorišnu scenu. Branka, kad ste vi došli u ovo pozorište? Kad je ono počelo, ali ne pozorište. To je prvo bio Dom kulture i ja se sećam toga Doma kulture, ja sam tu dolazila. Družili smo se jedno vreme i ovde smo igrali, recimo, Madame Bovary, to je igrala Dejana, supruga Margita Dubajića, ali ona je bila bolesna, jako bolesna je bila, iz Zagreba došla i onda sam ja preuzela tu ulogu. To je jedan mali skečić, vrlo simpatičan. Sada smo pevali nešto, recimo, od tada u to vreme nije bilo četkica za zube. I svi smo tu mi nešto stihove, tako da su stihovi bili, a pevali smo jednu pesmicu. Neka jeknu stih, neka jeknu titani i trube, ja sam četkica za zube. Ja sa svima igram žmure, potrošači mene jure, jedan hoće, ali je glup, da me uzme baš za zub. Eto, recimo to. To je bilo tada vreme kad je to nešto značilo bez televizije. Nije još ni radio, nije počelo Veselo veče, nije još ni počelo. Pošten, ti šta tu možda si uradio? Čim stigne zadružni kamion sa kukusom, ti samo otvori vrata šupe. Sve ostalo će vozač. Može samo paziti da Anđelko ne sazna u biće. Nemoj, Dine, to sve između vozača i... Pa morate vi od nečega živjeti, je li tako? Da, tako je, drago, ali on neće ni da čuje da uzme nešto. Znaš, ovo je lepo u zemlji. Malo je poštenih kao što si ti, Anđelko. Ti samo gledaju nešto da drpe za sebe. Nije nas malo, pravo. Nije, nego se ne prsimo. Ćutimo i pošteno radimo svoj posao. Predstavu koju sada najviše volim, a to je prosto zato što je to predstavu koju trenutno igram u pozorištu, i ne samo zbog toga, već što je to predstava, ansambl predstava gde igra veliki broj glumaca srednje generacije Beogradskog dramskog pozorišta. To je predstava Falsifikator, koju je napisao i režirao Goran Marković. Prvu predstavu koju sam odigrala u ovom pozorištu režirao je Paolo Mađeli. I ta predstava se zvala Večeras improvizujemo Luigi Pirandela. U njoj igrala plejada beogradskih glumaca. Inače, hoću da kažem da volim ovo pozorište baš zato što se zove Beogradsko dramsko. I volim ovu njegovu scenu. Mislim da je to jedna od najlepših scena koje postoji u Beogradu. U toj predstavi ja sam igrala zajedno sa Mirom Stupicom, Đuzom Stojiljkovićem, Lazarom Ristovskim, koji je 90. godina ovde bio prvak i nosio repertoar, sa Rozom Levaj i Vestom Čipčić. I to je bila velika ansambl predstava u kojoj sam ja igrala, a nisam tad bila u angažmanu. Druga predstava za koju sam jako vezana je predstava Svakodnevno pozorište. Ona je tačno pre 15, za 50-godišnjicu pozorišta. Izašao je moj CD sa Brehtovim songovima. Došli ste sa mnom u nepoznat grad. U maloj sobi održavate red. Govorite jezik moje mladosti. Dan počinje kada u zoru unesete novine i čaj. Ovde mogu da se dese predstave koje
za koje neki producenti koji bi se možda rukovodili zaradom ili bi se rukovodili popularnošću, dakle pre svega zaradom, ne bi uzeli da ih rade. Ovakve velike kuće imaju tu sigurnost i tu snagu da rade predstave, na primjer kao što je predstava Jastučko Martina Magdone u režiji Anje Suše, koja nigde ne bi jednostavno prošla kod nekih manjih kuća, je tako? A ovde je bila puna. I normalno, ta svinja od oca proguta prigršt ovih čučuljaka napravljenih kod jabuka samo da bi joj prkosio. A unutra su žile i on umire u agoniji. A? To je neizvestan način. Kraj priče. Kraj priče? Mislim, otac dobije svoju zasluženu kaznu. Umukni, Katurijane! Stalno zaboravljam priču o malom zelenom prasetu, kad tu urlaš da se sve ori. Pa znate šta, ovde su duhovi glumaca mnogih i mislim da oni na neki način postoje tu na sceni. Naravno, ova scena budi mnoga sećanja, mnoge uspomene. Na ovoj sceni sam prvi put igrao davne 64. 5. godine sezona kao student akademije. Odigrao sam Pita u Tugovanki za Čarlija u režiji Ace Ognjanovića. Koga od kolega ili partnera tokom vašeg rada ovde smatrate na neki način mitskom pojavom? O, mnogi od njih, ali sasvim sigurno tu se izdvaja Pepi Laković. Naravno, kao mlad glumac, ja ne znam kako danas, mislim, vidim da su ovi mladi prilično samouvereni. Nikada niste, kako da vam kažem, jedino ako ste mnogo zaljubljeni na sebe, pa mislite da ste genijalni, što je glupost. Uvek ima nešto što možete da učite i naučite. A Pepi je bio meni lakmus. Pepi je meni dolazio pred svaku premijeru na probe, par proba, dođe, mili, pazi ovo ovde. Ima jedna anegdota, to mi pričala Tanja Lukjanova za Pepija. Nešto je nije išlo, igrala je jednu ulogu, nešto je nije išlo. I poželjala se Pepiju, kaže, Pepi, ne znam kako da kažem tu rečenicu. A kaže, on mi je mudro rekao, mili, preskoči je. Mislim, ja to mudro spozoriš na još jedne. Daniel, kako je iz ovako jedne momačke vizure biti u Beogradskom dramskom pozorištu? Dobro, nisam ja baš momak, imam ja godina, ali... Pa, tokom svih ovih godina, mislim da moja generacija je ovde našla jedno lepo utočište, jednu, praktično, da kažem, drugu kuću. I jednu porodičnu atmosferu, što je stvarno ako, nešto što je neizbežno ako ste u teatru i ako volite teatar. U repertoarskom smislu, da li to potpuno zadovoljava ono što vi želite kao glumac? Pa, trenutno da. Ovde je repertoar tako postavljen da se rade moderne drame, se rade jedne crne komedije, tako da meni to strašno prija. Mada bih voleo da radimo i neku klasiku, što da ne, na neki moderan način, na primjer. Manolita moja! Ajde. Moraš da izgledaš kao kurva, neće te pustiti da uđeš. Ajde, skidaj. Ali nisam mogla da pretpostavim da vas je zbog toga pozvala. A kako je tata? Dobro, odlično. Otišao je da prošeta. Sam? Ne, sa Florindom. Manuela, želite li šolju čaja? 90-ih sam ovde u nekih 7 ili 8 godina uradio 3 vrlo za mene značajne predstave. Prva je bila Arsenik i stare čipke, predstava gde sam, ja mislim, uživao sve vreme dok sam radio, jer sam imao tu čast i to zadovoljstvo da radim sa Lijerom Marković i sa Tanjom Lukjanovom, koji su svojim šarmom, svojim umećem, svojim životnim entuzijazmom pokretale ceo projekat, koji je bio, boga mi, jedna
ansambl predstava sa jedno 15-20 glumaca i imao sam tu sreću da su predstave koje sam radio u ovom pozorištu uglavnom bile dugovečne. Kasnije ta predstava, nažalost, je skinuta zbog bolesti Olivera Marković, inače ja mislim da bi se i dan danas igrala jer je jednog momenta prerasla fenomen pozorišne predstave, nego je postala mesto gde su se ljudi okupljali kada bi želeli da se zabave i da se nasmeju. Kasnije sam radio Millerov tekst Svi moji sinovi ovde, opet sa sjajnom ekipom glumaca, i moram priznati da sam na neki način ponosan da su neki mnogi mladi glumci u to vreme, današnji prvaci ovog pozorišta, nekako stasali i u mojim predstavama između ostalog, pre svega mislim na Milenu Pavlović, na Čučilovića, na Dragišu, na, da nekoga ne ispustim, na Dedića, na Čustića, na sve one ljude koji su danas stubovi ovog pozorišta, tako da sam imao priliku da zajedno na neki način sazrevamo i naravno oni su danas nešto što je ponos ovog pozorišta i drže repertoar. Posle toga sam radio Privatne živote u ovom pozorištu, predstava koja je naživela i adaptaciju i premeštanje na druge scene sa jednom sjajnom ekipom mladih glumaca. Šta se kog djavola dešava tamo? Pa ništa, to je Beli, izgleda je u nekom čudnom stanju. Jesi li okej, okay, Lutko? Izvini, molite, ne, apsolutno ne, ne dolazi ovdje šta kog djavola on zamišlja. Niko živ nije znao gde si. Javljao sam ti se telefonom u sredu, znaš, to je jedini telefon na koji smo nabasali za nedelju dana. Pa da, dobila sam poruku. Klinac koji se javio je neki tvoj obožavan. A ko još zna nas, filmske scenariste? On je neki zaljubljenik u science fiction. Misli kako ste ti i tamo još neki najbolji scenaristi tog žanra. A to je tačno. Ovo je restaurirana dvorana. Ja sam ovde bila u ovom pozorištu početkom rata, dakle 90-ih. I ovo je jedan, inače, od najboljih nagiba u našem pozorištu i moja početna ideja je bila da onaj spomenik iz, što je ko stoji ispred pozorišta mora nekako da uđe u ovu dvoranu i da zapravo treba da se vrati dizajn u stilu Maljevića. Pa je jedno vremena ovde na krovu stajao taj krst koga je uradio Dušan Otašević. Dakle, to su bile te godine. Taj period se završava izvedbom Čekajući Godoa, novog. Dakle, predstavu je radio Haris Pašović, igrali su Miki Manojlović, Brikri Vokapić, Slavko Štimac, Žarko Laušević. Bila je cela postavka starog Godoa, koja je bila živa. I, dakle, sreli su se sve te publike i to je bilo u dvorani ovde, tako da nije moglo ni da se sedne, ni da se izađe, ni da uđe koliko je bilo sveta. Rade Šerbeđija, koji inače radi u ovom pozorištu, u predstavu Virginiju Woolf sa Mirjanom Karanović u režiji Dušana Jovanovića, koji je tada već, da bi dolazio na probe, morao da već prestaju avionske linije. Za vreme izvedbe Čekajući Godoa, Ljuba Tadić i Rade Šerbeđija neprekidno idu u kancelariju upravnika Mite, jer u tom času treba da govori Ante Marković i Jugoslaviji. Nakon toga Haris Pašović dobija nagradu Bojan Stupica i da bi je primio izuva cipele i ulazi, to je bilo veče, to je veče u kom poslednji čas u Beogradu je bio tada živ Dalibor Foredić. Ja sam dala zbirku tekstova, knjigu Čuj, čito, hodo, Gradimiru Gojeru koje nosi u Sarajevu. Nikad nisam taj rukopis dobila nazad, ni fotografije. Dakle, to se završava tada. To je 25. jun. 26. i 27. jun im su tenkovi na slovenačkoj granici. Nakon toga nekoliko dana Rade Šerbeđija se oženio Lenkom Udovički u ovom pozorištu.
samo nije više imao ko da dođe na tu premijeru. Dakle, eto, to mislim sad dok sedim u ovom gledalištu. Na ekš! Đorž, ti si prava pesnička priroda. Prava Dilan Tomasovska priroda koja me pogađa u živu ranu. Pa paš je vulgarna, mi smo sami. Ko se boji mi živu? Ko se boji mi živu? Nije bilo smešno. Marta smatra, kako da ona bezazleno formuliše, da hijena znači da se dobro ne zabavlja. Pa ne znam, ja sam se vrlo lepo zabavljala. Bio je to sjajan prijem, jel da mi? Jeste, neosporno. Vaš otac je divan čovjek. On je stvarno divan čovjek. On je silan čovjek. Verujte, divan čovjek. On je Bog. Ostavi ti mog oca na miru! Vi ste doneli ovaj izgled ovom pozorištu? Bio to zahtevan zadatak. Dakle, u jednom trenutku je trebalo obnoviti zgradu, doneti novi repertoar i uspostaviti ansambl. Sve to nekako bio veliki izazov i nekako smo to u jednom hodu rešavali. Sama adaptacija pozorišta je došla veoma brzo i tu smo imali dobar projekat koji smo mogli da realizujemo u kontekstu finansijskih sredstava koje smo dobili od Skupštine grada. Ovde je sezona već bila počela 2002. godina i u tom trenutku su već bile probe u toku. Dva komada su bila i jedan od njih je režirao Rali Milenković na velikoj sceni kada su ušli majstori i počeli da ruše scenu. Svi su bili zatečeni, naravno ne mi koji smo znali da ćemo vrlo brzo ovu zgradu vratiti svojoj prvobitnoj funkciji. Tako da smo funkcionisali praktično na dva kanala. S jedne strane imali smo rekonstrukciju koja je tekla, s druge strane pripremali program sa kojim ćemo ući u zgradu i posle 9 meseci, posle jedne veoma hladne zime, mi smo došli na svoju scenu, odigrali smo taj premijerni set, a onda je naravno sledio onaj duži, uporni postupak vraćanja repertoara i na neki način kreiranja profila Beogradskog dramskog pozorišta. Beogradsko dramsko pozorište za mene ima poseban značaj. Prvo što sam evo već skoro 15 godina tu. Drugo što je to prvo pozorište u kome sam ja postao stipendista. Drugo, to je prvo pozorište koga pamtim i kao staro i kao novo. Treće, to je pozorište u kome sam odigrao dosta svojih uloga. Nadam se da me tek čekaju, ali jedna važna stvar je upoznao sam divne ljude. Jedan među njima je jedna najvažnija predstava koje se ja rado sećam, zapravo su dve i ove dve moje uloge, rekviziter Uješi Žrtica, da to predstavno vezuje divna priča sa Vlastimirom Đuzom Stiljkovićem, koji je takođe bio član ove kuće i koji je Kruševljanin i koji je moj prijatelj i ta predstava je bila važna jer smo igrali pod svećama i za vreme nekih čudnih prilika u našoj zemlji. A druga predstava je Letiznad Kukavičje gnezda, posebna uloga me vezuje za gospodina Martinija. To je predstavio zato što je to prva uloga posle tih nekih mojih zdravstvenih problema koje sam je odigrao i ta cijela sala tu je bila specifična. Ja želim Beogradskom dramskom da se sretnemo na proslavi 130 godina. Želim takođe da imam još par uloga dobrih koji ću se sećati i želim da kažem svim mladim glumcima i svim ljudima koji vole ovo pozorište u centru Vračara na kraju grada da je uvek otvorenih vrata. Vidit ćemo se u budućnosti. 130. rođendan je naš. Nema tu nikakve tajne, mali. Ženske su jednostavne. Sto
Bogom, Alane. Moj advokat će pozvati koga advokata. E, ja nemam advokata. Ajde, pokrenemo od lekara. Paži! Ti misliš da si mnogo opasna, a? Dik je Linda! Joj, hvala Bogu što postoji Dik. Dik je moj najbolji prijatelj. Ali ja ne želim uopšte da ga opterećuje svojim problemima. Opteretit ću ga svojim problemima. Alane, čoveče, si živ. Jo, Alane, ja sam šokirana. Zašto nisi zvao čim je otišla? Ja nisam htio da te opterećuje. Da me opterećuješ po Bogu, pa čemu služe prijatelji? Samo da se javim u kancelariju. Halo? Šta je navela kao razlog za razlog? Pa nedostatak smeha. To je osnovno. Ne hoće da se smeje. Savremena drama, savremeno pozorište, pa da li je kroz tekst to savremeno ili je kroz rediteljski potpis savremeno. Važno je da su praizvedbe, važno je da je to nešto što je novo, što podržava pre svega domaću, a onda i naravno stranu dramaturgiju. Nekako u poslednjoj sezoni smo se osvrnuli, možda baš u ovoj jubilarnoj, u potpunosti na domaći tekst. Činjenica je da smo imali jedan ozbiljan osvrt na značajna filmska ostvarenja koja su pronašla svoje mesto i u pozorištu, ne samo kod nas pre svega u regionu, a onda i u svetskim nekim razmerama. Pa smo tako, između ostalog, postavili Sve o mojoj majici, obnovili smo izuzetno značajno delo i filmsko, a i delo koje je obeležilo istoriju Beogradskog dramskog pozorišta, to je Harold i Maud. Bili smo deo jednog značajnog projekta, za mene posebno značajnog u mom mandatu, to je bio prvi veliki projekat u saradnji sa 20 zemalja evropskih, Falsifikator. Tako da negde radili smo kao kroz staklo Ingmara Bergmana, to je takođe izuzetno značajan komad. E. Šta to radite? Prolazeći jutros pored policijske stanice, ugledala sam ga ugušenog, stežnjenog u jednoj saksiji. Bilo je jedno samo, jedno tako samo, i onda sam odlučila da ga spasem, da mu nađem bolji životni prostor. Uzeli ste ga tek tako? Da. Sa javnog mesta? Pa baš zato. Pa pogledajte to jadno lišće. Već žuti. Ljudi mogu da žive usred smoga, a drveće oboli od astme. Evo, pridržite ga, molim vas, a ja ću polica. Tako. Jel' neko video? Nemam pojma. Uostalo nisam to uradila da bi me neko video, niti da bi mi čestitali. Jednostavno, Harold, tako je moralo da bude i to je sve. Molim vas, uspravite to drvo. Ne treba remetiti cirkulaciju sokova. Radim sa rediteljima s kojima delim ukus. Što je najvažnije, uloge koje su mi se u startu dopale i uvek je to bio neki miks i spoj ljudi koji su iz kuće, s kojima se i negde i družim, i neki stari, afirmisani i značajni naši glumci koji nisu iz pozorišta, tako da je uvek taj neki spoj bio, ispostavilo se dobar. Tu je, između ostalih, naravno, Milena Dravić. I uopšte ta predstava, ta uloga i kao direktan partner u predstavi Harold i Maud, ona je prosto fenomenalna glumica, to svi znaju, ali izuzetna osoba. I vrlo mi je bilo prijatno da radim sa njom i drago mi je što i dan danas igram tu predstavu. Ja sam imala tu sreću već na samom početku svoje profesionalne rediteljske karijere, zajedno sa Vladom Đurđevićem, piscem i scenaristom, da njegov tekst ne igre na engleze, koji je jako dugo stajao po različitim fijokama, i mi smo onako krajnje entuzijastično i mladalački mislili da će to odmah negde da igra, međutim nije. I desilo se to da je jedina osoba koja u tom trenutku, te neke 2006. 2007. godine, imala sluha za jednu takvu priču, je bio gospodin Nebojša Vradić, koji je tada bio upravnik ovog pozorišta. Niko se nije nadao ničemu specijalno. Mi smo bili jako srećni što uopšte imamo priliku da radimo. Ja sam bila presrećna što uopšte mogu da radim sa profesionalnim glumcima u jednom profesionalnom i ozbiljnom pozorištu. Napravili smo tu malu, jednostavnu, iskrenu priču o raspadu jednog prijateljstva i
eto, prosto nadali smo se da će ta neka, da će taj neki uski krug publike to lepo primiti, međutim desilo se nešto potpuno neverovatno, bez neke velike reklame, bez nekih neke preterano velike podrške u medijima, ta predstava je postala hit i dan danas se i Vlada i meni dešava da gde god odemo da radimo, uvek nas propita, imate nešto kao Englez? Ko? Meni ili kumu? To? Jedan ulazak na Rimci, čoveč. Ej, brate, brez, pa te zva, kukam do kraja. No, imaš 15 minuta, aj sedi. Ali da se nisam vidio, pa zato što igra iz Jiksa u keca. Iz Jiksa u keca? Ali sa suzinim paricama. Oče će mi izvaditi kumu. Oče, realno. Pokušit ću crveni kantor na godišnicu, brate. Jebi ga, aj koje muško prvo kuće. Ha? A ja sam. Koje muško, ko nosi pantalone? Ja. Ko lupaš ako mu sto? Suzana. Pa ne može si! Udari. Suzana, ajde lupo, ublje bre muške, ajde. Ajde, ajde, udri. To, sad je učin ovde, Suzana. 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 Kada mislim Beogradsko dramsko pozorište, mislim na pozorište koje je dalo meni više nego posao, dalo mi je dom. Ja ne dolazim iz Beograda i prvi put sam se osjećala Beograđankom kad sam postala član Beogradskog dramskog pozorišta. Beogradsko dramsko pozorište danas slavi 65 godina, a u njemu ima energije, mladosti, želje za novim, želje za modernim, želje za drugačijim, želje za istraživanjem, kao jedno malog deteta koji ima puno energije. Sviraj to ponovo Sem, rasprodato. Ne igraj na Engleza, rasprodato. Igra parova, rasprodato. Elling takođe. Tako na blagajni stoji kraj jubilarne godine Beogradskog dramskog. Nekad interni, strogo poverljivi podaci o gledanosti predstava sad su dostupni na klik na sajtu pozorišta koje se odvažilo da među prvima obelodani šta se traži, a šta manje. I to spada u tradiciju kuće koja se ne održava na medijskim halabukama, već na iskrenom odnosu sa publikom. Taj odnos ljubavi i interesa evoluirao je od onog šta biste voleli da gledate, upućenog radničkoj klasi 1959. do današnjeg intelektualno-intuitivnog razumevanja kojem je vrhovni ideal dobra predstava. Ukoliko nije, neće je na repertoaru održati ni nagrade, ni reputacije u inostranstvu, a najmanje retoričke parade o modernosti, konceptu, umetnosti koju gledalac mora sam da dokuči. Ne mora. Upravo nemoranje i nepretencioznost su osnova kontinuirane reputacije pozorišta na krstu. I u ekstremno dobrim večerima i onda kad svetlo stinja, ono zadržava stabilnost mirne kuće, svetioničku simboliku urbanog i kulturnog orijentira na trolejbuskoj razmeđi centra i prigrađa. Proletarska 83 kao da zna kad je kraj predstave, razvozi one preko Save. U jednom od najlepših pozorišnih foajea uživa se u premijernom šampanjcu i kolačima, mada iskreno više prijaju kanapeji. Sve je smerom umiksovano, ni preterano evociranje prošlosti, ni istrčavanje pred ono što bi moglo doći. U grupnom portretu sa stalnom rezervacijom za novo lice, u memoriji bez hronologije, zajedno su Sič, Žiža, Đuza, Milica, Erak, Benčina, Pavle, Radmila, Milena, Čkalja, Marko. Mit ili zvezda, o tome ne odlučuje naslov pozorišta ni grupa za proizvođenje slavnih, koju u Beogradskoj nema. Tu je veliki onaj ko poraste logično od sopstvene umetničke materije.